Da li ste čuli za besplatnu igru pod imenom World of Warships? E pa tu vam je jedna brutalna igra o ratovanju na otvorenom moru. Da, da, dobro ste me čuli, braćo moja. Još nešto znači, halo, igra ima brodove sa detaljnim teksturama, a i uopšteno da se ne lažimo, igrica ima odličnu grafiku, pogotovo ako je igrate na maksimalnim postavkama. Ovu igru igra dosta ljudi sa naših prostora, a i šire je logično, tako da ako želite da igramo zajedno, imate link dole u deskripciji. Skidanjem ove igre preko mog linka u deskripciji, bratine moje, podržat ćete mene, a i usput dobit ćete dosta besplatnih stvari da lakše krenete u borbu. Uživajte. Impe, brate moj, halo, halo, bolan. Šta je bilo, šta pa je? Pa kako ti to letiš, impadine, bolan, a ljudi moji, pa pogledajte šta budala radi, ajoj. Pa ovo ti je magični trik. Pa kakav magični trik, kao ću ja to da, kako evo, da ja to uradim? Evo, gledaj sad ovako, šut kad objašnjavam, znači slušaj. Abrakadabra, eto sad probaj ti, hajde. Da probam, jel? Probaj, ja skoči. Eto vidiš da radi. Au, ljudi moj, nema šta, ovo je brutalno, uglavnom im padine. Znaš li ti šta mi danas radimo? Znaš li ti? Pa logično da znam, znam ja šta nema. Pa de reci onda ljudima šta danas radimo, majmune ona jedan, ljudi moj. Pa svuc da kaže majmune, slušaj me. Ljudi moj, pažljivo me slušajte. Danas, Šone i ja moramo da zaštitimo zid. Joj, tako je, a Impe, jesam ti ja rekao od čega da zaštitimo zid, da li to znaš? Nisi, od čega, od čega? Od zombija, halo, zombija, kripira, skeletona, duhova, halo, duhova. Duhova, majmune, jedan malo od svega i svačeg, bolan, bit će preteško, ali ljudi moji, halo, znači koja je pojenta tog zida, zato što se iza tog zida nalazi nešto, neću vam sad otkriti, ono što želim od vas, znači da lajkujete ovaj klip, idemo 5 lajkova na ovom klipu, znam da mi to možemo, znači nemojte se zezat, lupte taj subscribe i upalite to zvonce, zašto im peda ljudi tu radi, zašto, ajde reci ljudima, ajde. Zato što ćeš im dole ostav srce na komentar. Pa tako je, braćo moja. I logično, zato što ćemo još malo na 400.000 subscribera. Impadine, odi vam, vidi ovu Impe. Šta je ovo, kako ovo dugma, Šone, šta je ovo? Slušaj, majmune, onog momenta kada pritisnem ovo dugme, buraz moj, sve počinje. Znači, halo, budi ready, budi spreman, nemoj zezat. Jesam, spreman sam. Može, 3, 4, sad! Čekajte, bratine moje, ono što vam nismo sad u nastavku dobro objasnili, Impe i ja, da zapravo ne trebamo da štitimo onaj tamo zid, nego zapravo ovu ovdje crvenu liniju, razumiješ? Znači, onog momenta kada mobovi prijeđu ovu crvenu liniju, to će značiti da smo izgubili, da. Ali mi, majmuni, smo to kasno skontali, jebi ga, buraz moj, šta da se radi, bilo kako bilo, znači nasmijat ćete se sigurno zato što je video brutalan, obavezno gledajte do kraja i to je to. Ajo, Impe. Mislim da ste... Oj, Impe! Evo ga, Šone, nešto nas je teleportovalo. Šta je ovo? Ajoj, buraz moj, imamo 2 minute, znači 2 minute imamo da se spremimo. Pa kako ćemo se spremiti, zašto ti kako? Slušaj, Impe, ovaj zid ovamo moramo da zaštitimo, znači kako god znamo, znači nemoj se zezati. Slušaj, odi ovamo. Dobro. Znači vidiš da smo dobili ove sjekarice, kontaž. Ja. Moramo da kopamo drvo, evo. Kopaj, buraz moj, drvo i moramo napraviti, razumiješ, na primjer, mač. Znači mač nam treba, moramo nekako majmune, jedan i zašto... Znaš šta odmah ne kažeš? Slušaj, znaš šta još moramo izvidjeti? Znači, da li ima gdje Arona, razumiješ da možemo sebi neki Arona... Impe! Šta je bilo? Ne mogu ovo postaviti ovdje, čekaj da vidim da nema ovo i kuću slučajno. Gdje možeš? Čekaj, pa da li mogu... Aha, jao, Impadine, evo ga. Pa što spravio crafting table kad ga imamo slone jedan? Šta ja znam, majmune jedan, a joj ljudi, ništa, sad ćemo to da odradimo. Znači, idemo ovako, Impe, od čega ćemo napraviti mač? Oćemo od drveta, na primjer. Od drveta, kamera, Šone, evo i, Šone, dolazi! Koga, bol? A nije, uplašilo me, sam ovo. Šta ti je, bol, ima još minuta, rekao kad prije prođeš je 2 minute, a ljudi moji, lajkujte video ukoliko još uvijek niste, zato što će uskoro da počne, znači, haos. Ajde, Impe, ajde, pravi sebi drveni mač, znači, idem u akciju. Šta će mi mač? Pa, šta će ti mač? Napravio sam sebi pikeks, hoću drvo da ja da uzmem, budale jedne. Drvo, pa... Nije drvo, kamen, na to sam... Pa ti si smotan, ne možeš taj kamen uzimat, majmune, jedan... Pa koji mogu? Slušaj, idi fino, napravi sebi drveni mač za početak, znači nemoj si igrati... Impe, šta je ovo? Šta sam ja ovo dobio? Dobio sam neke coinse. No, dijamantski mač sam dobio, Impe. Lažeš!
Ma šta je ovo ljudi, moj, ja nisam ništa dobio. Stani, evo tebi dijamantski mač, ja sam dobio ovaj knockback stick, znači ovo kad udari burazeru, ma ima da te nema. Slušaj me ovako, Šane. Jo, Impe, počinje, šta je? Men, reci, jesi bacio onaj mač. Bacio života mi ljudi moji, pa jeste vidjeli? E, pa više ga nema, kad si majmun. Pa kako nema, Impe, bola, nemoj ne se... Ne, ne znam kako a jo, nema, ja... A jo, Impe, dolazi ovamo, buraz. Dolazi ovamo, ljudi moji, znači, halo, Impe, moramo da odbranimo, znači, nekako ovaj zid od ovih... Vidi koji su? Uđi vam, pa ja ti kažem, bola, joj, ti ne znaš koja je ovo muka, utaraj tu. I, slušaj, halo, nemoj, slušaj, Impe, ni slučajno, nemoj da sprešti tu liniju. Joj, dobro, živ sam, ja sam ovu svoju turpu ubio, znači, tu liniju, tu zelenu. Ne, alo, Impe. Vada neće, ajoj. Oj, pa ti smajmo, ne smijemo im dozvol, bolan, čekaj, ja ću ti pomoć. Ljudi moji, ovo će da bude prenapito, znači ovo je tek prvi talas, a ima, znači talasa ne znam nija koliko. Impe, nova tura, Impe. Ovi mene ubiše, što ne? Vidi šta ih je, buraz moj, vidi šta ih je ovdje. Ima ih milion, ko Kineza imaš, one, oj, Kinešću jedan. Impe, pomaži, buraz moj, pomaži, molim te, pomaži. Šta da pomaži? Oj, ovaj stik je prvo, oj, dobro, živ sam, umru, nisam, samo polako, samo polako, Impe, ja moram ići prema zidu, znači, ja moram ići prema zidu, stani, hoće stati, ali tek onda kad nas ubije majmune jedan, znači, ne smijemo se zezat, moramo izgurati, Impe. Ajoj, budelo, onda nas nikad neće ubiti. Ajoj, hoće, buraš, ti nise, ajoj, Impe, meni su skinli više od pu helta, u, dobro. Meni nise, ne znaš šta ste dešava, meni, ja imam puno helta, ja sam dobar, ali ja imam taktiku, Šone, ja priđem ovom Creeper, on pukne i pobije i sve. Ja, dobra je to taktika, buraz moj, ali sad na početku, ali šta ću ja, svaki kriper ide kod tebe, ne kod mene, majmune. Joj, završili smo ovaj prvi talas, Impe, brate mu, uspjeli smo. Pa sljedeći počinje za 60 sekundi, brzo dolazi ovamo da se upredujemo. Slušaj, Impe, znači, ajmo sad probat, buraz moj, uzeti kamena. Znači, sad napraviš kamene stvar, razumiješ šta pričam? A gdje je kamen? Pa ima tu negdje kampa, vidiš šta je kamena okolo konju, jedan, gdje sad probaj ovo struš čudo. Znači, možda je se otključalo. Dobio sam 64 komada. Šta hoćeš da nam napravi? Dobio sam mač, Impe. Ma Iron mač, vidiš da je Iron mač budalo jedna, pa ljudi moji, ma nema šta. Joj, sad ga neću izbaciti, znači sad ga neću izbaciti to. Evo ja sam kameni napravio. Jes napravio, to je to, znači vidiš, jes konto šta se dešava? Šta skonto da ti sad... Otvoriš ovaj čas, dobiješ neke stvarčice svaki wave, tako da možemo upgrade-ovati. Pa bravo, pa tako je ljudi moji, znači ovo je prezanimljivo. Također dole u komentarima pišite da li želite da igramo Impe i ja zajedno sa vama. Ako želite, napišite hashtag želimo i postoji mogućnost da ćemo u skorije vrijeme da zaigramo ovo zajedno. Ali opa, polako, Impe je skonto, buraz moj, novi spajderi su došli. Jesam, vidim ja, sve jači i jači čovječoviće, mene razdijes na ovom uklavu. Oj, dobro je sreća, pa je bio kriper. Samo kripera u sredinu hodi i on će ti... Odite vamo, dođite ovamo, jo, Impe, nemoj pogin, buraz. Ne, valjda neću, koji, oj, dobre, ubit će me, Šone, ne. Ko ćete ubit? Nemoj, Impe, nemoj, molim te, drž se. Pomozi mi, Šone, molim te, please. Eto me, letim, jo, Impe, ja smotam. Očišao mi je mač, mač mi očišao, ne. Kati, prije ode mač, hajde. Aj, ne, Impe, konju jedan, pa ljudi moji. Pa kako ću ja sad sam štit ovaj zid, bolan, slušaj, oni nas kad ubiju. Oj, pogledajte me na šta ličim, pogledajte me, u meni ima 100 strijela, buraz moj. Odva. Čovjek na iglava, ajde, umri. Šut, kak je igle, buraz moj. Opa, igle su mala maca za mene. Samo nek kriper pukne, priliši se kriperu, halo. Znači, slušaj, ma mene znoj obdio, ja tebi obdio, opa, dobre. Sve u redu, super, Impe, još malo pa smo se riješili ovog griva, buraz moj. Još jedan konj, opa, to je to. Jesmo prešli? Jesu gotovi svi. Impe. Mislim da još uvijek nismo prešli od vama. Neko fali. Gotovo je, super. Idemo da vidimo šta ćemo da dobijemo u čast. Ma druže, šta ti, ajde da vidimo sad. Znači, ajde da vidimo, lajkujte video ukoliko još uvijek niste i pišite da li želite ovakve još neke lude mape da snimamo. Šta si dobio? Šta si dobio? Dobio sam ovaj neki stone. Šta će me ovo? To će to čudo. Ej, a gdje probaj to postaviti? Gdje probaj postaviti? Jede. Pa probaj tu. A? Jel može? Šta bi? Može, ali nestane, vidi. Aaaa, ovdje ide. Pa znaš zašto je tu majmune jedan? Znam. Pa ti si konj. Pa bolan, tu pravimo, nemoj trošiti tu za lud, halu. Napravi nam ovdje, razumiješ, ko neki štit ovo, ono, razumiješ? Pa evo, pravim štit, evo vidi. To, brate moj, ma šta ti, joj, još bi bilo dobro kad bi dobili strijele, znači, joj, tačnije luki strijele. Dobit ćemo sigurno nekad, i ti probaj dobiti.
Impe, halo, halo. Šta je bilo? Pa, pa jesi napravio već jednom, slušaj, evo ih Impe. Oj, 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 šta je ono? Impe, evo nešto tamo. TNT Impe nosi, TNT Impe. O, budale, pa vidio da smo napravili zin. Ubio sam ga, aj, aj. Pazi, oj, ne valja. Neće, neće, ne, ne, ne pucam. Opa, pukuje, pukuje, evo, dobre. Joj, Impe, pa znaš da sam ja skonto, Impe. Šta skonto? Pa, čuj ti jesu skonto. Slušaj, majmune, pa mi jaman moramo uništit onaj zid, razumiješ? Onaj njihov, jel? Pa jabolan, on je odande i dolazi, a mi zapravo štitimo kuću. Oni što je u nekom tam. Ljudi, bilo kako bilo, znači, tu vidite šta je i kako je. Znači, svaki level je teži i teži, a joj vidi ovog, ubio ovog zombija. Ali i upgradeujemo, što je najzanimljivije. To je tu, to je tu, ovaj pao. Ovaj, brat je pao, opa, polak, a joj, dobre. Ajde, ovaj creeper, dobre, dobre. To je to, joj, kako je creeper sve pobije čovječe. Opa, dobre, dobre, ma nema, ovi creeper su brutalni. Au. Au, buraz, opa, polako, polako, odvamo, odvamo Impe. Samo da me ne ubiju, oj, op, nemoj moli Impe. Op, ništa, ništa, taktički, taktički, lagano, to je to, to je to. Znaš šta ću ja tebe reći, Impe, ovi, ja. Ovaj TNT njihov, on nama dosta pomaže, buraz moj. Još šta znači, nego, i Creeper i TNT, to rade protiv njih. Ma, ma joj, šta ti je, bolan, bolan, mi njih odginimo, sad pa, ma, ma, stan polako, polako tu. Polako, ubij tu, vidi šta on ne može da ubije. Eto ga, to je to, završili smo, vraćaj se nazad. I, ali znaš šta me interesuje, koliko ima ovih vevova, vrate mu? Impe, dobro je, ja rekao ne možemo se vrati, sad bi te ubio, da li ja tebe mogu ubiti? Šta ćemo sada dobijemo? Ajde, vidimo. Op. Au, obsidian, Impe. Znaš šta to znači, stek sam dobio, znaš šta to znači, majmune jedan. Šta znači? Halo. Znači da će ovaj wave da bude još tući, dok nam treba obsidijan za ovo odbranu, mogu misliti, aj joj. Čoveč. Aj joj, ljudi moji. Ništa, ja ću ovako da postavljam Čone? Ovaj... Šta je? Šta je? Šta je? Dolazim ovamo, požuvaniš me. Česim. Evo me iza, evo ovdje, kod kuće, kod kuće. Aha, joj, jedva te vidim, bola. Vidi ovo, vidi ovo, šta sam našao, druže, da vidi šta ima u šta. O, o, Impe, o, ovo je brutalno, uzmaj tu, ostavi mi maču, hoću ja da uzmem i obsidijan, aj joj, druže. Lagano, o, u, wave 4 znači, Impe, wave 4, aj joj. Sad će da bude zajeba, ovaj zazvuk. Impadine, alo, brate moj, požuri, molim te, požuri, znači. O, vidi ga ovaj, samo ubica kamikaza. O, Impe, ovaj, ovaj ubi me. Impe, šta je ovo ljudi, moj ba, pa kad me prije ubi, znači Impe nećemo mi izdurati, i ovo vidio i crni skeletona, zna, pa vider, jel tako sam, vider, o, vider skeletona, polako, polako, molim te, op, op, dobar, dobar, ne, dobar, nemoj poginti Impe, nemoj poginti buraz moj, eto me, stiži, stiži im, sleđa, sleđa, ne očekuju me, au, pazi, pazi se tog samoubice, znači, taj samoubica je zajeban, joj ljudi moji, joj ljudi moji. Mogu misli kakav je sljedeći. Ma ko zna, znači ko zna, brate moj. Impe, alo, nije ni čudo što nam treba ovoliko obsidijena, da li možemo ovo sad koristiti? Oj, oj, Impe, poginu. Al to što je najbolje, Šore. Poginuo sam, buraz moj. Najbolje što s njim poginuo. Oj, ma, mrš govna jedno, mrš, jesti na njihovoj strani ili na mojoj strani majmune jedan, joj ljudi moji. Koliko sam do sad puta poginuo, 2 ili 3 puta, ne znam da što. Ali što ne slučajno, znaš šta je dobra stvar? Šta je dobra stvar, brate? Dobra stvar je što oni ne idu tamo direktno, nego idu prvo nas da ubiju. Pa to ti kažem, evo ga wave complete, ajoj, ajoj, znači slušaj Impe, znači slušaj Borazmo, ja sam poginuo 2 ili 3 puta, ti si poginuo isto tako nešto. Jednom sam ja poginuo. Šta je jednom? Jednom ja poginuo. Ti jednom poginuo, nemoj lagat majmune jedan, ajoj, kako se vracat. Dobre, evo. Dobre, šut sam lagan. Otvaraj ovo šone. Aj ti otvor sad, aj ti otvor da vidimo šta ćemo do... Aj, ho! Ho! Da vidimo. Impe. Iron match. Iron match. Iron match ti pa ima ovakav. Kakav je? Pa isti koji ovaj što imam, ja bih rekao. Pa još to je, pa to je taj. Nego slušaj, buraz moj, dok ne započne novi wave, ajmo mi malo ovo ovamo i straško zna šta ćemo još da nađemo, braćo moja. Ja, pa ja bih našao čest čovječa na drvetu. Pa ja zato ti kažem, joj, sam dobro gledaj, halo, pa vidi se da si majmun, pa vidi se da si majmun, on u šta gleda, u drvo gleda, znači to je to, to je to, znači majmun gleda prvo kako je drvo, razumiješ, Impe. Halo, odvam buraz, idimo bran, znači halo, već krenuli. Joj, boga pita šta je. Ovo postaje opasno, postaje, možemo spavat konju jedan. Ajoj, Impe, vidi ovo, ma kako nije, alo, Impe, požuri. Taktika, možda svi izgoreš one. Ej, ja u pravcu, eto me, eto me, ali ganja me mali kriper, ganja me mali kriper, Impe, stijem ti. Aj, on se dom, šone. Ej, evo ga, ti pogide. Aj, izgubi smo Impe. Izgob smo, i konju jedan. Jao, pa ni, aaa, jel moguće? Nismo smjeli pustit buraz moj da pređe onu crvenu liniju, pa i mi smo konji.
Pa jesmo materi. Ali vidi ovako, nismo mogli ništa, bilo ih je previše. Jesi vidio da je odmah došlo? Jest, jest i to, brate moj, ljudi moji, ali mi smo majmuni, ja da tebi kažem. Znači, mi braćo moja, počeli igrat papu, mi ne znamo šta treba, šta ne treba. Uglavnom, izgubili smo, jebi ga. Vidjeli ste, prezanimljivo je. Ako želite ponovo da probamo možda na nekom čak live streamu, zajedno sa vama, pišite mi dole u komentarima i to je to, da vidimo do kojeg ćemo veva stići. Uglavnom, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to, braćo moja, volim vas, brašone sve, vidimo se i čujemo uskoro, poj. Ej da, ne zaboravite posjetiti brata Impeta, imate link dole u deskripciji.